Pjevao mi je pjesmu prvu Ajka Atlagića i Jovan Bečar. Zapisano je da ga je bečka publika prekidala tri puta aplauzom. A sada čujemo Bugarin. U našu tu krstolama, koja će mu glave doći, ne može.
Боже мо Бог помочи. Било ние тога дана у ордино кабана, као Петра капетана, ни по ножу, ни по пушци, као што зна дубиту скоци. Što se ratlija, a veliki nebatlija, zaluduje hajdu kola, zaluduje čarav zida na Čengića, a ga luke i na njemu čeko tuke. Zaludišo su stopice, pored Mirka i Novice, i Vojvode iz Petnice te Čengiću, došli glave i sad na njega idu dame. Da Čengića pušku nosi, serdara se i ponosi, da pogine od njegoša. Piše njegoš preko vlasti što nemaju mnogo moći, da mu mora krši kapa na Cetinje s puškom doći. Krši kapa ni da čuje što Petrović poručuje, još maniti krši kapa, rekao je ili nije, šta će puška kaluđeru da sa njom metice bije. On mene kad treba kleta, a panula nije sa neba, niti je ni raz Petrovića, no jasti dok sa Čengića. Če krv ljudsku zemlja pije, če gledaše vojske devije, bez mrtve glave ne dam, da u druge dođe ruke, noću sa njom uhaje druke. Kad njegošu do ušnici uvrćeše to u uši, Bog zna šta se dešavalo u njegovoj mladoj duši. Otre se ga priča ova velikinu, razum smuti kao obični smrtnik neki, otre se se i naljuti. Šta on mene da prkosi i krnicu moju nosi, i zašto mi pušku ne da u biljardi da se gleda, iako sam male moći, ali ću mu glave doći, platit će mi kad sam rekao da je kao hajduk Veljko. Svaka vuci siti.